da je s timle Simom se začelo borba za rekord. Tri igrača tu. Znači zagrijavamo se s loptom. Sve što radite do prijatnosti. Da tebi odgovara. Ne moraš da me fasciniraš. Bravo. Evo ga, Prez. Bravo. Ajmo, tajming, kada usporiš, kada ubrzaš. Tako je. Inside. Kako trenirate, tako ćete igrat. Tu već može malo da dodaš. Možete malo da dodaš. Uvući će vas loptu. Relaks. Čobi. Blizu, ne vraćaj, blizu. Plavi! Ovako!